Kotitin je kuće, ba, dvuk, četiri, imate, ba, napravi, ba, dala ti koga Slovencima? Nismo dali, ja ne znam. Provodi brže od danas. Ulica Antona Mehanovića. Evo nas u Titovoj rodnom kraju, to jest u njegovoj kući. Šta? Ono je tamo kuća, tamo je Magačeva kuća. Da imaš šta je ukras, od njega ukrabi mu majke. Da što mi da Titinu koljevku bilo ukras? Ko je? Gdje mu je spomenut? Evo ga, evo ga tamo, vidite ga. Vidite. Tite. Ovdje mu je koljevka. Mi smo u koljev. Mi smo u koljev kukres. Je Hrvatska. Hrvatska zastava. Tito drži hrvatsku zastavu. Je li moguće, bogati, sa grbom? Ha, ha, ha. A moramo mi tamo odam proći. Mogu ga preskočiš više. Amo donje strane probat ću da ne plati. Neću njim do para, ali da ne plati. Amo vlad, bogat. A jebim ti, boga, ne da mi tamo moći kod Tite, a neću dati. Sada je ova ženska čuvarka. Pitat će, mogu ovu samo Titu snimit minut. Da ste ja veliki fan. Ja ću pitat gospođe, mogu li... Pitat će Boga mi. Da ste ja veliki fan druga Tita i će pustiti. Nema kamere. Pošto sam veliki fan druga Tita, dobar dan. Pa ja sam veliki fan druga Tita i došao sam iz Imotskoga, sam ga snimim. Hoće ne pusti mi. Eto, hvala lipa, eto vidite. Evo, dojte vidjeti naša kada je uoči. Tako, stojte tu, ne dajte in. Ne dajte in. Ja sam iz Imotskoga došao vidjeti, dojte naša kada je uoči. Eto, vidite. Eto. I kurus. Je ovo umjetni kurus ili stari kurus? Nije Boga mi golub koji. O, Jozo. Jozo mafiozo. Vidi ga. Josip Broz Tito. Ništa. Eto, dobili smo Titu, snimili smo hrvatska zastava EU. Jozu smo snimili. Ha, ha. Bogati se.